litar mlijeka, 5 maraka. Ja. Pa ljudi, ima našog mlijeka po marketima, marka i po, ne budete kod njega pit. Nema, nema, dvije marke krave su isjeđena sve njega. I ti iz ga ovo preprodao. Glatko. Evo, šicer, evo vidite svi kaj šicer naplaćuje, dolu uzma kaj je zato iftar. Neka plaćuje, gori onaj ko mu da pare, jebo ga on. Ako ho praviš iftar. Pravi to domaćinski, nemoj tu šprdnja da ispane. Da pa domaći, kato ja nisam domaćinski, ljubite brat, pa kato ja nisam pravi domaćinski. Pa jesi, ali evo šicer, kaj enize dođi, kaj da napravimo cirkus. Nemoj to. Neće oni biti jebo se materecu, nemoj da ga vidim na iftaru. Hvala Rule, hvala šta je ovo. Nemoj da ga vidim, nemoj da bi kvari Ramazan recimo. Kaže da napravimo šprdanciju kaj od njega. Nemoj tu. E, neće on idut. Biće nepozvan šicer. Šicer je nepozvan. Arnele, hvala ljubite, brat. Gara, gara, garavi, garavi, hvala. Ja. Op, suženje. Suženje! Nije, nije ovo. Ljudi, ubi nas klošar! Ljudi, ubi nas klošar! Bacio maglo! Bacio maglo! Stop, stop, ljudi! Ljudi, ubi nas klošar! Dođi, dođi! Ide zajčin preko polja! Dođi, dođi! Ide, idemo, sad ćeš ti vidjeti, sad ćeš vidjeti, sad će tebi biti. Evo ljudi, snajpa, ljudi, ljudi, imali koru kavcu, imali koru kavcu, dunite ga, polite ga, polite ga, polite ga, polite ga. Jovana, gdje si Role? Snajp, ljudi, snajp. Ej, gledaj kako imam sliku, gledaj ovo Role. Snajp! Gledaj ovo Role. Snajp, ljudi! Snajp! Snajp! Vid ovu. Joj, što sam oslabio. Joj, otkud ti ta slika, ljubim te. Gledaj, trija baba. Jez, boga mi, gdje je to bilo? Pa, gdje ovo, kod ta Mirela, ja mislim. A, kod Mirela, jes, jes, jes. Evo, Salkana. Pa ne, moraš, Ole, ići na iftar, nemoj tako, pa da bi tebi neko došao, moraš ići. Neću ja ići, Ole, ja idem od svoje kuće, zove me sestra, sad umra, sutra najveće kod mene iftar usapni. Rekao, ne mogu ti doći, hvala ti, završio sam sa iftarima. Neću ja tebi, ne morate mi doći, ja ne idem više nikome dok je Ramazana. A što? Neša, hvala. Budem. Ali, reci, hoćeš budući? Ne mogu. Ej, a, go Samire, gledaj ovdje kod nas hođi. Gigi, gdje si ljubite vrat? Vidiš Ole. Pa, pa, au, šta je tu? Pa te ovako ja te spiha. Tespi si žaoda, jadane. Kod gdje nađete lični tespi, ljubite vrat, nema tri bobaka u sebi. Otkud ja onda? Zajme! Ide zajčin! Ljudi moji, pa šta je ovo ojača klošar? Pa ljudi, da niste prešli moji tam njemu slučajno. Jata su! E, Mire! Ljubite, brat! Čekajte, rukavci malo ko rukavcu, onda ga durite. Ide zaja, Alma, Bodan, Enver, Bodan, Alma, ta pašta. Eniž institucija, jašta je maša. Ajmo ljudi srce za sve ovi, ajmo srce za Ajma, za Almu, za Bodana, za Donov princa, za Almu, za sve tapkaše, sve koji... Ajmo jedno srce, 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 srce. Ajmo ljudi, ajmo imi da me ne jebe ovaj čovjek. Nije ti! Ajmo, Zelena, ma tako te jebe, ne bi ti ja ništa bio. Ma neću ja govorim svojim! Ne govorim ja, to i govorim mojim! Ja govorim svojim, hvala ljudi. Blokiraj svoje gifte. Idemo ove njegove, idemo ove njegove sada, idemo da im ponižimo. Idemo da im ponižimo. Ajmo Role. Blokirajte njegove giftere sve. Da ti pošaljem ja sad tamo. Kako da ti pošaljem ja porku da pročitaš nešto sam dobio? Pošalja Mirnesa. Oj.
Aj poslat ću, sačekaj, samo da... Mirne se. Oj. Sad ću ti ja poslati nešto da vidiš. Aj, ovo, aj. Ne, ovo ne smijemo staviti, a ti mu šapne. More, aj. Ti mu šapne. Joj, šta je sad pronašao, ljubim te Bože. Šta je sad pronašao, vidi da je me napravili u džami, da se me izbjeg... Mjesto... Snaj! Ma nisu ono ti, Džemile. Snaj! A s čime? Boga mi nemamo s čim. Nemamo s čim. A jebote, a ko šigra ako neš izađe? Šta to mi glupiš? Ajoš, maka jenu. Ajoš jenu, ajoš. Ajoš jenu pa oći izić. Aj ljubi te, brat. A jesi ostavio? Jesam, nema veze. A piše, eni ni institucija, eni institucija, eni institucija, jebo. Idi, eni stamp, idi po tam, idi pred tam, pa mu piše da institucija. Šta ti mi dao, Mirne se? Pokažem. Aj sad će, sad kada dođe, jes. Da. Hvala. Ja to neću vamo javno. Hvala ljudi, hvala svima. Jenis tu, cenizek, Allah, što mi izlačite da reknem, Allahu lijepi. Allahu lijepi što me živčirate, šta će da reknem? Joj, jebo te let. Presni vidio. Hvala. Šta? Šta je tu? Vidi ovo kod marketa. Vidi, postavljena tabla. A šta je postavljena? Vidi. Šta je to napisao? TikTok je role dužan mi 200 maraka za ovna. Joj, fare jebote, kola, pa zaboravio što mi nisi rekao, jebote, ovan. Dođi ga vodi, ne moraš vraćati ono 400 maraka. Pa eto, hvala. Žana. Pa role, kako tu role tako, od koga tu? Zaboravio, lahan, pa nikam ima, a možda sam vidio. Ja ne znam sad, da sam dao čovjeku. Evo piše neki fare, role, ne prav se lud, nisi dao. Jel e, fare? Pa moguće da nisam, eto. Evo fare. Čovje, daću mu reći, reći mu ponedjeljak ako Bora dobija pare, eto. Dorijet ću mu kući. Eto, fare, reku ti da posle Bajrama. Nije posle Bajrama, samo ponedjeljak ako Bora. Posle Bajrama, reku si. Posle nedelji. Posle Bajrama. Nema veze za Bajrama, haj mori za Bajrama. Kako ta tableta brzo djeli? Popio sam i ljubim se, brat. Joj, na početku si bio ko kremin. Vidio da sam moru popiti tabletu još jedan, ljubim se, brat. Meni se neko me blokira kod ruleta. Evo kaj je fare da ga neko blokiru. Nije niko fare, ljubim se, brat, niko te nije blokiru. Buza. Buza, Mar, hvala role. Ko splatio ona? 600. 600? Ja. Ako bolje sijanje uzo nego onoga ovna. Nekaj. 600 ekreme. 600! E moj, a meni viće i kaj, daj ti 400, daj... Pa bolji od onog tvog! Bolji od onog tvog! A moj vredi 2000. Ma, pa tvoj mora vrijedi, tvoj mora da vrijedi 2000, tvoj, pa tvoj nek je limso tvoj vrijedi. Enize, a. Dobar movan onaj, ima živi vage, makar ga bagali jedno 60 kilo. Ima jedno 110, garantujem. Daj, bo, garantujem. Nemoj zajedno. Pa eto, ti ga ne mreš da odigneš u zemlji. Ne, ne, ga ja odignem, daš mi ga džak. Ne tom, se potala. Ne tom. Češ crta god da ga ne odigneš. Eto, on ima ovna, ima jarca, nadi. Teži jarac nego ovan jebe. A, jes, jes. Ajmo, role, bješta. Idemo, ljudi, ajmo, firmo! E! Gde mi reci, jes ti ikad ovakvog ovna vidio, gde ljubim te, vidi? Ne vidi se. O, šta je tu? Ovna neko je kupio. Da vidim, ma, biš, da vidim, da vidim. A to Romanović? O, to je majmun jebote, mate u sebi. Kakav ovan jebote, otašte jebote. To je majmun jebote. To je majmun. Na, majmuna našo, majmun majmuna našo. Evo ljudi, piši, je li to konj? Jes konj, ljubite, brat, jes, jes konj. Koliko je to sati, 11?
Allahume, salala Muhammed. Ljudi moji, pa morate maka tam šerovat kome. Šerujte, šerujte. Ajme, ljudi. Ljubite, brat. Hvala šerujte. Hvala niko ti, neće ni da tapka, niko neće ni da baci. Nešta. Ljudi, šerujte, ljubav, brat. Jele, Jesse, jele. Hvala, ljudi. Sebiš, Jesse, sebiši! Selimović, pozdrav, Role. Jesse, Role. Šta je ovo? Hvala, ljudi, hvala. O, to je Enis kralj, jes, Enis klošar. Pitajte kak se uzme abdest. Nikako, reci. Da se posti. Nikako, nikako. Pali kameru, palit ću večeras. Tito? Ko je Tito? Ne znam, nema kod mene Tite. Šta piše u komentarima? Enis je Tito, Enis je... Et. Aj, još jedno te, ja ću reći šta je Enis. Ako napišeš Tito, Enis je Tito, Enis je Tita. Enis je... Hvala ljudi svima. Eni Tito opet piše, e nek je Tito, e jes vama Tito, meni nije. Meni nije Tito, niti je me šta Pito. Šta nisam? Ništa. Ajde ustani, smrt fašizmu. A, sloboda narodu. Eto vidiš da jesam. Jes. Eniz je mrtvi Tito. Pišu samo Eniz je legenda, Eniz je Tito, Eniz je klošar. E ja ću reći da je klošar, pa ti piše kralj. Enis je kralj, je kralj, Enis. Sad ću ja se ugat, pa vi pišite kome, Bogu svome tamo. Nemoj. Hvala, Jasmine, hvala. Pa dem reci, ima li neka slatka ovdje pišu kod tebe? Ima kod mene slatka, a uvijek posle iftara. E. Ja. Hvala ljudi, hvala svima. Stav, hvala Role, stavi mi, hvala, ljubite, brat. Čuješ, Role, a de mi reci, kakvi su običaji kod vas kad iftar? Ja. Jasmine, hvala Jasmine. Kakvi su običaji? Nikakvi, kakvi su običaji, nema tu običaja, samo dođi, jedi i Allah imanet. Jel se dolazi posle teravije tu? Ja. Nemo, šta ćeš mi poslati teravije, ko će te bavati, šta ćeš poslati teravije, glezi. Eđe, sam Sabira, hvala, stavi ga, hvala, ljubite, brat, tako je. Puste ga, puste ga, baj, čuću, sad vidite kad je došao kraj, kad više nema, baj, vidite, puste ga. Eto, puste ga. Eto, halal. Bilo si digao ruku da mavani, sam nema od tog ništa. Eto, halal. Hvala, ljubite, brat, sve, hvala svima. Slušaj, hvala, ljudi, hvala ljudi. Koliko suze ove godine onaj gor za čišćenje puta i ono, jesi radio? Nisam nikako. Nisam ove godine ni prošle uzeo ni marke, neće da naredi, znali da nema snijega. E. Pa kako? Boga mi. Joj, neće li Bog da sad va prilu da pane maka meta? Pa ti bope moro čist. Pa ja bi čistio, ali naredili bi se, dali bi 3000, meni ne zanima što je prošla zima. Pa potom bi ja došao s lopatom da čistim. Je, ja, ali kaj postio, ja došao bi juni dok bi ti došao do Kalesije. Dem reci, jel običaj, kažu gor kod vas, da bude na iftaru Sergija. Da se pripremi. Nema kod nas. E, kod nas te Sergije nema, ljubite, brate. Nema to Sergije, nema. Pa ne kažu, bila je sad petak, ali na džumi je bila za neku djecu ugodu što tam ima žena, da li je umrla u čovjeka, ostalo četvrt, petro djeci, e bila je Sergija za tu djecu, eto. A znači neće biti kod tebe, neće? Nema kod mene Sergije, ljubite brat, nema. Kod mene ti je dobra volja ako hoćeš šta da koda dadi. Čekaj, ja dovesti 4 autobusa gor naroda, a ja sam mafija. Ko Šicer? Ja. Reci Šicer da je kod nas običaj kad dođe toliki narod mora najmanje posto maraka svaki dan. No što, reci, ne bilo odgodio da odgodi narod. A ne vrete, hramlje li to van? Ne hramlje. Bogat. Ne hramlje, Boga. Selam vas, mire.
Pa kažu herla nešta kaj. Herla, boga mi, ovce one prije sam uzmo poneka ramljala, ali mi tu izlječimo lako. Uzmemo nož, ostružimo paponjke, ostružimo sprej, metnemo. Eno i više nijera ne srame nikad. Ne, ja ne sumnjam da neće biti iftar domaćinski, boga. Domaćinski, bolan, u mene iftar uvijek, ljubite, brat. Ba u mene će ti biti bolji iftar, neku džami što su ovi pravile. Pa vjerujem. Hej! Znaš koliko Amidžić plati? Znaš koliko je platio iftar, ljubite, brat? 8000 maraka košta, pa idi 40 maraka pojde po jednom instanu. Ko će pojest 40 maraka, ljubite, brat? Za im ne mere pojest supe koja je 2 marke. 8000, 4000 eura on je platio iftar. Kome? Pa ta organizacija na što... Onaj Slamović neki, onaj je tamo u Sićima što ima tu firmu svoju za iftare. A Hell Paders? Ne znam, pada on. On pada ako skruški osad. Znaš, ole. Znam, Dževadi Slamović, jaran. E, Dževadi Slamović, jes, jes. Onaj, 15 eura obični. 15 eura, znači, gulaš i ovaj, malo rize. Ne znam, ima 3 slatka kolača. I ono peha, hoćeš sad sok, dodatno euro, hoćeš sad onaj voće, znači 20 eura te iziđe s voćem i sa svemu po insanu. Ja benda, znao, bio sam gor kod njega u Kostirevu, kad mu je punca, ona bio sam na dženazi. Debis, hvala role. Samo punca na dženazi. I, feno mi je, ne, skupo ljubite, bra, skupo Boga. Pa dobro, role, sad, kako, šta... Pa dobro, ja znam da tu ima troškova, ali ne merej pojest tebi nijedan čovjek 15 eura, daj mora pojedi 15 maraka. Pa dobro, ali tu ide u humanitarne svrhe. Pa, humanitarne svrhe, nemoš, što ti moraš odmine platiti za humanitarne svrhe? A što ti moraš odmine naplatiti za humanitarne svrhe? Kupiti nam za humanitarne, drugo humanitarno, znaš? Pa dobro. Bolje iftare kući, ljubite, brat. Ako me košta, barem košta u mojoj kući. I služi, sad hoće gospode, vaj da žene ne pit, da ne peru suđa, da žene ne kuhaju, po gospode se, e, umere se role, sprema sve domaćinski. Sve će biti domaći, nema tu rola ovonu. Znam i ja napravit kazan, imamo na lonac veliki tronožac, napravim gulaš, veliki napravim gulaš. Naš, i vam pita svakak, i vam kolača žena napravi, vam voća kupim, salate narežim, dvije vangle, pune salate narežim, kupim krastavaca, paradajza i kupim one zelene, one salate, znaš, one humove, znaš. Ja? E, one, oto salate i kajmak točni, natočni, imaju da pojdu prste. Ko? Onaj ko dođi, taki ko ti. A. Iftar. Možda se tu jesti koliko hoćeš. Koliko god moraš, stanemo u crcmi u kući. Znaš. Stanemo u crcmi. Pa ti navraja kupusa, paprika, luka, zeleniša, ima mesa. Meso, pa ima mesa, bit će pilića. Pileća, ne znam, vijeću sa ženom da peče piladi. Da li je dobro da peče piladi na ražnju ili onako u tevsi čitava piladi? Šta ti kažeš? Nemoj, ispec u tevsi. Bolje u tevsi, ja ženi kajem, ovo je Ramazan, nekakav ražanj. Nećemo i na ražnju. Slušaj, ali kad budeš peku, ono sve i namažiš, začiniš papriku crvenu, umažeš i od ozgor i staviš aluminijske folije po tevsi, lijepo zadiješ i tako i pečeš u aluminijskoj foliji. Ja i ono po rumeni, jel? Ma nema. U pekari. Isto ko u pekari bude, u rednu staviš isto ko iz pekari. Tako ću, nemoj da me navratiš, ne do Bog da mi budu bijela, pa bi onda ufati ono pile kroz prozor bi ga hitio. Ne, ide čorba u žari, hoće li tu tu čorbu? Čorba ide zeljanica, ide bit će čorba zeljanica sa žarom. Tu, pa to kad pojdeš, znaš ti koliko ti dobiješ željeza? Željeza, a fali nardu, u nas on ima pola narda željeza. Ne daju šta je domaći, šta je dobro, rule, znaš? Znači, pa da neće se ljuti na tebe mačak dol. Nek se ljuti ko hoće,
Ja želja, znači, do tu najviše željeza ima u zelju i žare. Nije, no. Volan, kod mačka ima najviše željeza, šta ti je? Kod mene će biti više neko od mačka. Et. Ali kako si to dozvolio svi dol da budu u naslikama, tebe nema? Ja onom rekao, kad sam pošao, bio požavim s njima, ne moram me snimao slučajno. Tako sam bio na, radit ću ti kameru, ne moram me snimao nikako. I onda le krenem kući, snimaj ti ove, mene nemoj snimat. Donatela, moram vidjeti onaj to da vidim imali te džegot. Ređići... Nije Ređo! Selmanović Ređo i Melida sa porodcom, ali jedan gaf se desio, Ekrem Selmanović nije došao. Ko je to napisao, jebem ga, ja, gad, ko ja gad mu došao, jel? E, neće me vidjeti više ni na džume. Eto, vidim. Ni na džume me neće vidjeti. Belma, hvala ljudi. Neće me vidjeti ovdje. Eto, vidim. Pa što su morao neka pisati da ti nisi bio? Ne govore njima što sam ja, nisam bio na iftaru. E, neću biti, nisu mi dali da iftarim. Bio sam ja došao, nisu mi dali da jedim. Ja sam bio došao, ja sam došao na vrijeme i sve. Nisu mi dali, ja sam ošao kući iftario. Eto, Rule. Sađa priča ovo kako ti nisi bio. Nek nisam bio, mogu ne, nek pričaju šta hoće, neće nikad ne biti. Eno ga. Nek su oni bili, vidiš da minaju, gledaj koliko minaju. Hej, joj, moje bolje je bilo se vapnije da sam ti pružio ruke, nego oni svi što su bila mna. Se vapnije je bilo moje. Pol sata pa da ja dreždim, pa nije me Bog toliko kaznio. Da mene Bog toliko kazni da posle iftara još da ne ideš pol sata. E, ne mogu ja to, pa nek me Bog odmah ubije ako sam kriv. Pa dobro. Zato što nisu dali jagoda, ljubite, brat. Treba iftar, mrsi se, jed oni, hajde klanja jašam u džamiju. A one bake, one ne mogu iz džamije izići za pol sata, zapetljaju se onda na vratima i ti treba još pol sata još da gladuješ dok oni dođu. E, ne mogu ja to čekat. Nek sam, zako mene više selo voli nego one sve one fendije i hoće što postoji. Nož. Eto zato što mi Bog nije rekao da ja čekam. Bog je meni rekao kad se iftarim. A ja neću sina da čekam. Zato što nisam stio sina. Zato, nemoj da radim telefon. Nisam ja stio sina da čekam. U zinar nisam stio, ljudi. U zinar nisam stio. Eto ti, gospodine, dođi ti. Svaki iftar čekaj pol sata posle iftara. Nemoj da jediš. Nemoj da se mrsiš. Šta je napisao? Bojana, hvala. Kad su svi mogli čekat, mogu siti, mogu sam se sam sebi jebavat. Sam sebi, nos, nemojte me jebavat. Mogu sam čekat. Neću da čekam. Zato što nije to Allah odredio da ja čekam. Da je Allah, ja poštujem što Allah rekao. To sam poštovao i to sam odradio. A oni što izmišljaju sami, to oni nek radi tako, ja ne radim tako. Eto. A jel to ovo, evo ga piše ovdje. Evo ga piše ovdje. Enize, šta on glumi? On bajk ne može čekat, a svi čekaju. Ja ne verem. Eto, svi ne čekaj, ja ne verem. I neće više nikad, niće, neko oni čekaju. Ja ću ovdje sprulu svoju. Sprulu uzem, sviram, tamo u njih gledam kako su ljudi. Ja sviram, najdem se i sviram. Znaš, nek pocrkaju, znaš. Nek pocrkaju svi. Znaš. Ne boj da sam se ne pustim, mazut ti kezan, kad bude ko buda. Pojačam do kraja. Ne merem čekat sekundi posle iftara ne merem da čekam. Znaš šta je ljud sekunda? Ko ja mora čekat burum, nek produži ja tamo do idućeg iftara, ne mora jest nikako. Ja sam trekao kako ide. Znači, nisam ja u Lugoru. Pa da mi daju trebao, kad oni hoće da jedu, ja ne bi bilo krivo. Trebali su prvo iftarti i onda ići klanjati. Prvo dubite, brat, pa to je pravo, to je ispravno po Božijem. Noš. Ali evo ovaj kaže ovdje i da su prvo iftarili, on posle opet ne bi klanjao. Devin djeci, jem ne mora on znat, ne pa jel to nešto zna, jel bio smak svijeta što ja nisam klanjao, jel ko umru, jel bio kjameski dan, nije bio. Svako za se trao pasi. Ko je ovaj? Role, svako za se trao pasi. Sad ću ga ja blokirat, njemu je nize bitno samo da se najedi.
Nekaj, meni je bitno da se rađesmi, meni bitno. Ali neću tvoje koje to napisao, jebem ga usta. Neću nikad jest njegove hrane. Koji to napisao da znam, da mu ne odem nikad. Nikad iz njegove ruke neću uzeti jabuki. Jabuki. Ne smijem ti reći. Jebem ti. Taj će oni mene da ponaju živčira, da mi radi živci. Staj mi opet živce da me dižu. Staj mi odmah dižu, odmah pritisak. Hvala ljudi svima. Hvala, neki me uniđu ovdje pa da me prca, da me jebe pa mi posle. Nemojte me, evo počne mi da žiga lijeva strana. Odmah. E, slušaj, samo nemojmo lijepi god cirkus da se pravi. Pa nema cirkusa, ja ti kad dođeš, ja lijepim usta. Ja zalijepim dovle, dok ne ajza ne prouči, ja progovorit neću. Progovor, ti mene moraš ištipati sve, ali ja ne berem zin. Ja neću moći zin. Ja sigura, ja sigura. Ako dočekajte čim ti dođeš, ja lijepim trakom usta. Ne vi snimaj me, ljudi vide. Neću progovorit. Pa ja ću tebe na krkače iskočiti. Ma joj, ti skači, ali ja zalijepim usta, ja znam da ću izgubiti avdes. Čim te vidim, čim te vidim, znaš. Odmah ću izgubiti avdes. Ja ću hodat, ti čim uzmeš abdest, ja ću hodat sve za tobom. Hodaj, sve za mnom. I sve hodaj za mnom. Hoću da sjedim kraj tebi. Eto, kraj mene sjedi kad budemo jela ko boda. Eto, da vidiš kako se jedi. Dobro, nešta ti srškera. Ja, sjedi koliko god moraš i šta moraš. Dobro. Hajde, salamim te, Maksuz, i vidimo se. Hajde. Ajde, ja ću moje lepine donijeti. Donesi lepine, eto, čekam te. Eto.